vaj, vojke, vojke, Bostan posejal, jale, jale, Bostan posejale. Gorom di, dinje, dinje, dolom lubenic, nice, nice, dolom lubenice. A u sred, sredu, sredu, žice, žice, pitome ružice. Navadis, dise, dise, momče neženjen, njeno, njeno, momče neženjeno. Uhvatiš, tiše, tiše, momče neženjen, njeno, njeno, momče neženjeno. E, još jedna emisija kao nekad i zahvaljujemo ovom lepom pevačkom društvu, odnosno pevačkoj grupi Jutro, kao i udruženju Prela i Posela, koji će nam pokazati u stvari kako je to nekada bilo. Nije bilo žurki po diskotekama, nije bilo kafića, nije bilo svega toga, ali su se ljudi okupljali i družili. Kako je to bilo? Evo, upravo sada imamo mali delić svega da vidimo. Sada ćemo još da vidimo kako je bilo, a moram i da zahvalim Zornića kući na ovoj lepoj scenografiji, baš kao jecnom režiji. E sada, kako je to još izgledalo? Možemo da čujemo. Pa evo, Prelo je vekovni običaj koji je ponikao iz potrebe za razonodom i druženjem. Na Prelu se pričale razne priče i šale, upoznavali se bliže momci sa devojkama. Je li to bilo mesto gde su se oni tako očijukali, kažu? Pa svakako, to je jedino, nije bilo diskoteke, nije bilo ni kafića, ali u to vreme se i navodadžisalo. Šta znači to? Znači da je prvo morala da vidi mladoženja, potencijalne mladoženja, morala da vidi ujna, tetka, strina i sva ostala rodbina, pa ako se mladoženja svidi njima, onda se pregovara sa devojkom da li je za takvu kuću domaćinsku, da li ima dobru spremu i miraz i tako dalje. Šta je išlo u spremu? Evo, samo me to zanima. Pa u spremu je obično išlo. Evo, na Prelu se prelo, znači zatkaju se ćilimi, zatim domaća ta radinost, košulje, pantalone, vezene, čarape. Hvala vam što čuvate vi našu tradiciju i što si dan danas svime time bavite, pa evo, zato ste i ovde. Jel možemo kroz pesmu da čujemo kako bi izgledalo jedno poselo? Može. Može. Hajde. Da mogu odavde, jel da? Tako je. Šta to radiš, Maro? Šta to radiš, lepa Maro? Šta to radiš, Maro? Vidim, vi to namotavate tako, a meni je bako ko ruku namotavala, jel može i tako? Pa, bako kad se oprede, to se sastave dve struke i onda ide namotovilo. Pa se napravi kanura. Pa se posle ta kanura drži na ruke i mota se na klube. A, ja se sećam... Ovako se mota kao što je ovo klube ovde, pa se posle ovom družicom prepreda. A, tako je bilo. A to je se spremalo za čiline i tako, mislim, za čarate. A kako je vas vaš osvojio? Je li bilo na nekom poselu ili kako? Pa sad ja sam bila, do duše, mislim, na poselima i prave tako od jednog do drugog sela. Mi idemo na te skupove i upoznam se sa dečkom i tako. Mada ja to nisam, na drugu sam dobila dečka s druge strane. S druge strane? Ali moje drugarice su sve tako radile. Sve tako. A vi? Kako ste vi? Ja, mene su navodađila. Ko? Provodađijali.
Vas su provodađijali? Upoznali me sa momkom, pa onda dali sliku, pa onda tako da sam... Ja se upoznala godinu dana se družili, onda smo se uzeli. I onda ste se tek uzeli, jel? Smo se uzeli. Jao, divno je sve to bilo.